Dobro večer, dragi prijatelji. Malo imamo tehničkih problema sa signalom, ali nadam se da će ovaj live uspeti do kraja da izdrži bez nekih većih tehničkih problema. Na početku da čestitamo u ovoj prvi live u novoj godini, da čestitamo svim ljudima, svima koji pratite ovu stranicu. Srećna vam nova godina, puno zdravlja, ljubavi, sreće, uspeha na svim planovima. Želim vam kako ja, tako i moji najbliži saradnici koji pomažu da ova stranica izgleda ovako kako izgleda. Situacija u poljoprivredi Srbije je katastrofalna. Sve ono što sam najavljivao tokom prethodnih godina, a posebno što sam najavljivao tokom momenta, to je trenutka kada je Dragan Glamočić došao na čelo Ministarstva poljoprivrede, da će taj čovjek biti najveći grobar srpskih seljaka, grobar srpskog sela i poljoprivrednika. To se zaista danas i ostvaruje i pokazuje u pravom svetlu. Što se tiče situacije sa mlekom, ona je zaista u ovom trenutku katastrofalna. Podaci stižu bukvalno svakog trenutka iz svih krajeva Srbije. Po posljednjim podacima koje smo sada ovde zapisali, javljeno je pre 10 minuta da je isto problem sa otkupom, znači potpuni prestanak. Sada više govorimo o tom potpunom prestanku u prvim delovima sada ovog live-a ću govoriti o linijama koje su potpuno nestale, gde se otkup ne vrši. Sjenica je trenutno isto, jedna linija gore na Sjenici je prekinut otkup mleka. Danas, u toku današnjeg dana, videli smo jedna linija u Topoli, takođe ima izuzetno velikih problema i tamo ta linija ne funkcioniše. Onda imali smo jutros isto liniju gore od, to smo zapisali ovde, od Guncata, Bubarevo brdo, Bresnica, Bečanj, ta linija kompletno je zatvorena, na toj liniji je negde oko 50 proizvođača. I ono što je interesantno, na toj liniji je dosta mladih ljudi, mladih proizvođača, ljudi koji su završili, koji su se školovali za tu proizvodnju, dosta je njih veterinarskih tehničara tu, koji su u nekim, ponavljam, surovim uslovima napravili neke svoje mini farme i danas se bore da opstanu i da prežive na tim gazdinstvima i evo jutro gomila njih šalju poruke da to mleko su morali jutro za prospu. Onda imamo, juče takođe ste vidjeli one snimke i prekjuče, to je linija gore, opština Trstenik je većinom, ona druga strana Morave, tamo to ide od Rekovca, Dragovo, Maleševo, pa Poljna, tamo, znači sve do samog Trstenika, isto je potpuno stao otkup mleka. Vidjeli se to prosipanje, onaj čovjek je otkupljivač, on je trebao sutradan da 1. januara izvrši, to jest juče je trebao da izvrši otkup tog mleka ponovo. Onda on, kada je vidio da nema šanse da se to mleko, da mlekara neće da uzme, čovjek nije ni otišao da ga otkupi. U međuvremenu je ostvario kontakt po nekim informacijama koje imamo sa resornim ministrom poljoprivrede Draganom Glamočićem, gde je Glamočić mrtav hladan rekao, pa recite ljudima neka to ljudi vare, sire, znači neka prave kajmak od toga, jer to je sad kao neka teška situacija i to će proći za par nedelja, ali to oni sada mora da to mleko neka prerađuju. Kada su mu ljudi rekli da ne mogu da prerađuju mleko, da će se stvoriti zalihe jer i to ne mogu da prodaju, on je rekao pa nema problema, kaže bit će tu zalihe, kaže ali vi to sad lagerujte negdje i stavite negdje sa strane pa čekajte neku bolju cenu. Mislim, takve nebuloze aktualni ministar ponavlja, bukvalno, izvinite na izraz, on se zajebava sa seljacima. Otvoreno zajebava ovaj narod, zajebava seljake, ponižava ih i svima koji su ga zvali i koji su ostvarili neki kontakt sa njim, potpuno ista priča. Kao situacija je takva, on ne može ništa da uradi, on ne može ni taj uvoznički lobi, ne može ni prelemane, ne može ni kvote, ni antidumping mere, eto takva je situacija u celoj Evropi, u celom svetu, Ukrajina, problemi, ratovi, sve je to, nije zaobišlo ni nas i zbog svega toga sad najveći teret svega toga mora da trpe i da prežive srpski seljaci. Ono što je također vrlo interesantno danas je ponovo po informacijama koje imamo, što je zaista strašno, znači u jednoj zemlji kao što je Srbija koja ima toliko svojih spoljašnjih problema, koja ima toliko nekih, vidite i ovo oko nafti, oko gasa, gomilu nekih problema ima, zemlja koja je toliko bušna sa stranim službama koje su ovde prisutne, da domaća služba, pre svega BIA, se bavi sa poljoprivrednicima, da se bavi sa otkupom mleka i da se bavi sa tim kome će taj mlekadžija danas da uzme mleko, a kome neće, verujte, meni je to na nivou, ne znam, znači to je prosto neshvatljivo. Sada ću vam objasniti o čemu se radi. Pojedini proizvođači mleka su kontaktirali ministarstvo, prijavili su gore, kažu, danas se vjerojatno niko i ne javlja na tom broju,
Onda su celu priču, kaže, ponovo uključuje BIA, ponovo BIA sada pravi neke njihove spiskove, pa ona i sada, ta ista BIA, kaže, nalaže prevoznicima mleka kome mogu da uzmu mleko, kom proizvođaču mora da se uzme mleko i oni će završiti to da se to mleko uzme, da ta mlekara mora da uzme, a drugima neće uzeti. Sada vi zamislite jednu liniju, na primjer, ajde uzet ćemo ovu kao od Guncata do Bresnice, ova linija koja ide, ili gore po Topoli isto imamo neke linije mleka i sada imate čoveka koji je uzimao 50 gazdinstava mleko i sada će doći kod komšije i tom komšiji mora vašem da uzme mleko, jer je neko iz BIA zvao i rekao tom čoveku mora da se uzme mleko, on je kao naš, on je siguran glasač, glasaće za SNS, a vi ste opozicija, vi ne, vama nećemo uzeti mleko. To je prosto da čovek ne poveruje šta se danas dešava. Gomila vas je, video sam tu je, mislim, mlekara, nemojte me držati za reč, mislim da je mlekara Granica izašla sa onim spiskom ograničenja za mleko. Videli ste tu, oni su uzeli prosek od 1. do 15. decembra i na osnovu te litraže su onda smanjenje cene ide od 5 do 10 dinara. I sada se vraćam u tešku situaciju, to su zaista teške trenuci jer gomila vas mi je pisala ovde. Postaje besmisleno sve ovo što je država do sada uradila, jer Glamočić uporno ponavlja najveće subvencije, pa jesu najveće subvencije, ali pogledajte do čega ste vi doveli sada sa vašom lošom politikom, sa time što ste omogućili uvoz svega i svačega i time što ste ugušili domaću proizvodnju. I šta će sada da radimo sa tim subvencijama? Na kraju će ispasti sve te subvencije da su bačeni novac, da je država bacila bukvalno novac, da je uvoznički lobi ponovo bio jači od države, da je uvoznički lobi zaradio ogroman novac. A ko je stradao? Stradao je srpski seljak. Na kraju, u celoj priči strada i država, stradaju i građani, ali samo to svi ne shvataju u ovom trenutku. Vi sad imate situaciju da su oni, ogroman novac je dat za te subvencije, zaista, to su ogromne izdavanja, za premiju za mleko mislim da je negde oko 23 do 25 milijardi dinara na godišnjem nivou, za junice ide negde oko 5 do 6 milijardi, i sada imate situaciju da vi imate junicu, naprimjer ako ste sada predajete to je mlekari Granica. I sada imate situaciju junica koja je dobila ili će da dobije sa 100, ona stvari nisu ni dobili sad ovaj nov poziv, to pitanje i to laže, nikako da objavi taj javni poziv, to je započne isplata tih 100.000 za ovu godinu. I sada imate situaciju, dobijate 100.000 dinara za junicu, srećni ste, eto, dobili ste 100.000, cilj je bio i države i resoru ministarstva da se pomogne, da se pospeši proizvodnja, da proizvodimo više mleka. I sad na terenu šta se dešava, dolazi mlekar i kaže vi mora da smanjite mleko. I vi odmah na farmi, znači nekoj srednjoj farmi imate 200-300 litara mleka viška. I sad vi umjesto da forsirate tu junicu, da ona da svoj maksimum, barem i u prvoj laktaciji, vi morate tu na neki način da je gušite. Znači mora da dajete manje koncentrata, mora da dajete lošiju kabastu hranu, da bi smanjili litražu mleka, da ne bi prešli taj limit koji je mlekara dala, jer u slučaju ako pređete taj limit, vama će cena mleka pasti za 10 dinara. To samo govori da nikakve strategije razvoja poljoprivrede u ovoj zemlji već godinama nema, da su sve neke mere onako na brzaka donešene, koje ne prati, koje država nije ispratila do kraja, i to zaista se evo sada po ovim podacima ovde koji mi ljudi šalju, gomila vas zasušuje krave prevremena, gomila vas znači prelazi na tu lošiju ishranu. Sada znate kako, ako neko grlo je visoko mlečno grlo i vi ga ograničavate u ishrani, smanjujete mu vitamine, minerale, sve ono što mu treba, to grlo će na kraju, ono može par dana tako da izdrži, nek izdrži 2-3 meseca, ali će na kraju to grlo pasti i morat će se vjerojatno da se izluči iz kompletne proizvodnje. Pored svega ovoga što se dešava, mi imamo izuzetno tešku godinu iza nas. Ovo je godina koja je bila sušna, kabasta hrana je izuzetno skupa, koncentrovana hrana i takođe raste. Svaki poljoprivrednik danas je dužan izuzetno mnogo. Ja sad govorim o mlečnom govedarstvu, ništa bolja situacija nije bila u bilo kojoj drugoj grani koju pogledate. Skoro mi je pisao čovek gore iz Ivanjice pre neki dan, on čovjek ima 15 krava, ima 35 ovaca, ima 6 do 7 vagona krompira koji ne može da proda sad ovde i kaže ja ne znam kuću, sve gore i gore upadam u problem. Takvih je nagomila. I zamislite vi sad ako jedno takvo gazdinstvo koje ima sve to, ne može da funkcioniše i kaže mi propadam. I šta dalje da pričam? Što se tiče ove situacije oko mleka, gomila vas kada objavimo ovaj live, kada vam objavimo snima kako se prosipa mleko, počinjete sa nekim, mislim, mene to ne smeta, navikao sam na raznorazne komentare, ne samo što vređate mene, nego na taj način vređate i moje kolege. Da govorite smo mi ovakvi, da smo onakvi, nebitno, mi smo oguglali na sve to, ali samo da znate, prosto je nemoguće tolike količine mleka izneti, bilo kome podeliti. Čak nismo smeli da podelimo ni mleko koje smo planirali na protestu ovom ispred Skupštine, pritisak BIA je bio toliki da su jedva, znači oni su hteli bukvalno da nas trpaju u zatvor istog trenutka kad iznesemo to mleko,
jer oni su napravili plan da se spreme neki ljudi koji će uzeti to mleko, pa koji će otići, pa konzumirati to mleko, pa će se ti ljudi na kraju javiti Informeru i reći da su se to otrovali, napakovat će 100, vi ne možete da shvatite kakav je sistem danas u Srbiji ovde, šta radi tajna policija, šta radi BIA, šta rade kriminalne strukture samog režima, to je prosto ne poverovati. I tako i ta podela o kojoj građani pričaju da mi možemo sada da uzmemo ovo naše mleko odavde i da iz laktofrizade i da sipamo u flaši i idemo da delimo. Prvo, to je nemoguće vremenski, ljudi su zauzeti na farmama, gotovo nemaju slobodnog vremena. Sada vi da sipate to, prvo flaše koštaju, jedna flaša je 35 dinara, one flaše koje smo mi kupili ispred opštine koje smo delili je 35 dinara, je onako jedna sterilna flaša. Drugo, to je potpuno neizvodivo, to su ogromne količine mleka. Vi da već danas, ja mislim da smo negde na 15 tona mleka po ovim podacima koje mi kao stranica imamo ovde i ja, 11 je samo prosuto mleka u Srbiji. Ono što oni kažu, to su mislim ovi gore iz uprave za agrarna plaćanja, ne, iz carine, pardon. Oni su rekli da je sada po nekim podacima 100.000 litara mleka je problem u Srbiji, 100.000 litara mleka mora na dnevnom nivou da se smanji da bi se tržište koliko toliko oslobodilo. A ne govore da bi najbolja mera bila ta da oni zaustave uvoz, da pooštre te mere, da na neki način iznerviraju taj uvoznički lobi, da im zadrže te kamione, da im zadrže tu robu na carini i da oni na kraju odustanu na neki fin način od tog uvoza. Šta će se dalje dešavati? Ništa dobro se neće dešavati, budite sigurni, jer oni su angažovali sve, ovo je projekat zaista, ovo nije sada lokalnog nivoa, nije na nivou Srbije, a definitivno sada mogu sa sigurnošću reći ovo je projekat sa strane, sa zapada, iz nekih centara moći kojima je cilj zaista da se ovoga puta, ovo je završni udarac prema srpskom selu i seljaku, jer kada pogledate sada strukturu poljoprivredne proizvodnje u Srbiji, pa evo sada gledamo i ovaj naš ovde raški, rasinski, mora nebitno, znači gde god je skoncentrisana proizvodnja mleka, gde imate proizvođače mleka, vi tu imate parcele koje su obrađene na vreme, imate gazdinstva na kojima mladi ostaju, imate gazdinstva gde ima dosta dece, takođe imate gde su ratarske, gde je prodaja koncentrata, znači ove firme sve koje rade tu, kako prodavnice hemije, tako i sve, znači što je vezano za proizvodnju, imate dosta ljudi koji žive na kraju krajeva od toga, imate veterinare takođe, koji ima dosta veterinara koji žive od celokupne ove proizvodnje, znači jedan lanac koji funkcioniše izuzetno dobro. Sada je njima cilj da sve to unište, jer ako ugase mlečno govedarstvo, istog trenutka zemlja će izgubiti cenu, zemlja će otići u parlog, gomile kabaste hrane koje danas imaju neku neverovatnu cenu, bale se kreću od 50 evra do 60 evra, barem ovde kod nas, iz Vojvodine ne možete uzeti gore lucerku ispod 35-40 dinara po kilogramu, to će sigurno, ako se ovako nastavi, a nastavit će se definitivno, i ako dođe do uništenja stočnog fonda, a doći će sigurno, sledeće godine vidjet ćete koja će cena biti tih bala i koja će cena biti zemlje i koliko će zemlja otići u parog i koliko će gazdinstava na kraju trajno se ugasiti i koliko će dece napustiti svoja gazdinstva. To je znači plan koji oni sprovode izuzetno dobro u ovom trenutku. Dosta vas, sad se vraćam na ono što čitam, što vi komentarišete, govori kako mi ne možemo da izađemo na proteste, zašto se ljudi ne dignu. Prosto morate verovati, nećete verovati, to neće niko verovati, to morate doživeti i preživeti, što bi rekao, kao što sam rekao prethodno veče, neko veče za N1. To su takvi pritisci koji se vrše na poljoprivrednike da običan čovek ne može da zamisli, jer oni bukvalno imaju jednu jaku mašineriju, jedan sistem koji gađa čoveka u glavu, koji želi sve da uništi, da obesmisli. I kada stalno govore ljudi, kaže pa kako je, ne znam, u Grčkoj, kako je u Italiji, kako je u Franciji, kako po tim evropskim zemljama poljoprivrednici mogu da izađu, da protestuju. Pa prosto mogu, jer tamo te službe rade u interesu građana tih zemalja. Te službe ne rade u interesu stranog okupatorskog ološa koji želi da uništi domaću proizvodnju u toj zemlji. Zato to tamo može. Tamo nikome ne pada iz tih službi njihovih domaćih da maltretira poljoprivrednike, da im preti, da ih ucenjuje, da radi najgore moguće stvari koje se mogu zamisliti. Tamo su takve službe i takvi ljudi su uz poljoprivrednike, nisu protiv poljoprivrednika. Jer i ti ljudi, i njihova deca, tih ljudi iz službi, pa da je cilj i njima da njihova deca koja će živeti, nastaviti da žive u Srbiji, sutra jedu domaću hranu, da piju domaće mleko, da jedu domaće meso, domaće voće, povrće, a ne da jedu taj uvoznički otpad, šljam. I oni umjesto da je cela služba sada, da su na fin način, ovo što su radili poljoprivrednici, da je se služba aktivirala i da je uradila to prema uvozničkom lobiju, da je tom uvozničkom lobiju našla
te gomilu nekih problema koje oni rade na crno. Pa čak su i na vladi rekli imamo uvoz mleka i mlečnih proizvoda na crno. Da su tu oni odradili svoj deo posla i na fin način, zaštitili bi domaće proizvođače. A ne, ovde se dešava sasvim suprotno, ovde ne smete nikakav protest da organizujete, ne smete nigde da izađete, ne smete nigde da se pobunite i na taj način jedno po jedno gazdinstvo će se polako gasiti. Ova proizvodnja će definitivno u velikom procentu otići u prošlost, za jedno vrlo kratko vreme će se to desiti. Gomila nekih malih mlekara je već prepuna, pitanje samo trenutka kada će i one potpuno obustaviti otkup. Ove velike takođe su u velikom problemu i one, imaju dosta zalika, one koje nemaju zalih imaju neko mleko u prahu koje su pravile u dogovoru sa državom u prethodnom periodu, to mleko u prahu je trebala da povuče konditorska industrija ne može da povuče to mleko u prahu pošto je puno aflatoksina, to je sad još jedan veći problem, jer ti njihovi proizvodi se kasnije izvoze, ne mogu takvi sa tim koncentracijama aflatoksina da odu izvoz. Znači potpuno jedno ludilo, jedan začaran krug u kome će cenu, nažalost, najveću ponovo platiti niko drugi nego srpski seljaci. Meni je, ponavljam, zaista žao što se sve ovo dešava, ali znate, izbor gomile srpskih seljaka, sve ove godine je bila Srpska napredna stranka, bio je Aleksandar Vučić, neki se i dan danas kunu u njega, vole ga, obožavaju ga, svaki pogrešan izbor na kraju, nažalost, ima i svoju cenu. Ta cena će ovoga puta biti zaista preskupo plaćena. Sve ove linije koje sam vam ja govorio, sem ovi gore po Sjenici, oni imaju Zukorlića, gore tu ekipu njihovih lidera za koje glasaju, ali i ti su, vidim, bili bliski vlasti, sada i oni odlaze, napustaju Srpsku naprednu stranku, ali sve ove linije, sva ova sela oko Trstenika, tamo oko Topole, u tim selima ubedljivo je uvek pobeđivala Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić i ja, nažalost, meni je žao, ali ovako otrežnjenje će biti drugačije, nisu ljudi mogli vjerojatno da se otrezne, da vide šta će ih snaći, nadali su se da Aleksandar Vučić je stalno obećavao, pa vidjeli ste i Glamočić sada i svi oko njega su govorili da će oni zaštititi seljake, da se neće dozvoliti ovo, da neće dozvoliti ono, a vidite danas kakva je situacija, da ne možete ništa da prodate, da ništa nema u jeku, znači novogodišnjih i božićnih praznika vi nemate cenu ni praseta, nemate, ljudi poklanjaju prasad ovde gore po Čačku, poklanjaju, dođeš uzmeš prase koje ti treba i nosiš ga kući. Znači nemate cenu prasadi, nemate cenu jagnjadi, junac su isto uvezli sad i tu imamo zastoj, mleko naravno u problemu, povrće isto, krompir su uvezli, kupus su uvezli, jabuke sad isto se uvoze, znači potpuno nas uvoznički lobi guši i mi bukvalno nestajemo. Da li će se, ja zaista ne znam, ali kako sada stoje stvari, ja govorim sada ovde u ovom delu Srbije, zaista je teško bilo šta reći, šta će se dešavati, koliko će narod izdržati sve ovo, da li će se na kraju nekako organizovati, ali zaista teško, jer ponavljam, akcija BIA koja je obustavljena, ponovo je pokrenuta sada posle ovih objava gde se vidi da je došlo do prosipanja mleka i oni sada opet gađaju na neki svoj način, guše i tu takvu vrstu pobune, zastrašuju te ljude i zaista teško je bilo ko pod takvim pritiskom bilo gde da izađe. Neću sada još govoriti, mi smo se organizovali na neki drugi način, govorimo o nekim, kako bih rekao sada, ljudima koji su velike patriote, ljudima kojima je Srbija u srcu, ljudima kojima su seljaci izuzetno dragi, to su obrazovani, školovani ljudi, koji će učiniti sve, oni su već i danas pokrenuli neke njihove akcije, da vidimo barem u ova neka 3-4 okruga ovde, da li možemo, jer od države nema ništa, da li možemo sami na neki način da se organizujemo i da pokrenemo na neki način, ne bi još izlazio u javnost sa tim, vidjet ćemo kako i na koji način, evo, to ostavljam za neki kasniji neki live kada se budemo obraćao, nadam se da bio bi najsrećniji kada bi to sve kako su ti ljudi zamislili, kako je ta dijaspora i svi privrednici koji su izuzetno jaki i moćni, ako bi oni to napravili tu priču koja bi barem u ovom trenutku povukla nekih 15-20 tona mleka iz ovog dela Srbije ovde, ako budu uopšte uspeli i oni da se odupru stravičnom pritisku vlasti, ponavljam, službi bezbednosti, kriminalnih struktura režima i svih onih koji su uključeni u ovu akciju potpunog uništenja srpskog sela, mlečnog govedarstva i poljoprivrede uopšte. Verovatno sam nešto i zaboravio, ali nije, ovo je poenta je bila da znate o čemu se radi, da prvo, znači, ne možemo, kao što sam ponovio, prvo ne možemo deliti mleko na taj način kako vi zamišljate. Drugo, nemamo snagu, apsolutno, sada je toliko narod pod strahom, pod pritiskom, pod terorom,
nemamo snagu u ovom trenutku da izađemo bilo gde. Treće, žao mi je, ponavljam, žao mi je što su se mnogi od vas osvestili na ovaj način, trebali su ranije da reaguju, ali sistem i mediji pre svega, lažovizije raznorazne Aleksandra Vučića su zatrovale srpske seljake i oni su godinama verovali da će to što on obećava, da će to zaista biti tako. Danas smo svedoci da su ovo najmračniji dani srpske poljoprivrede, da je zaista, možemo reći, ovo je genocid što se radi prema selu i seljacima. Meni je zaista žao, ceo život sam posvetio selu, iz grada sam došao ovde na dedovinu, ali zaista je žalosno danas videti sela, na šta to liči i videti, mislim, meni je gomila, inbox mi je već prepun vaših komentara, vaših poruka, iz minuta u minut stižu. Više nije samo mleko, ljudi ne mogu da prodaju, ponavljam, krompir, ne mogu da prodaju jagnjad, ne mogu da prodaju bikove, ne mogu, znači potpuni jedan haos na tržištu što se tiče poljoprivrednih proizvoda i to će se verovatno, ponavljam, nastaviti i u narednim danima. Oni su sada u ovom trenutku već smanjili, na ovaj način oni će smanjiti, država će smanjiti, čim vi smanjujete litražu mleka, ograničavate, čim se mleko prosipa, odmah će to izdavanje premije države novca koji izdvaja za premiju biti smanjeno već u prvom kvartalu, oni će odmah imati podatke i bit će srećni gore u vladi, Siniša Mali će takođe biti srećan jer to njima je cilj samo što manje novca, Glamočić je obećao da će to sprovesti u delo, da će što manje novca biti usmjereno prema poljoprivredi, jer osnovni cilj je da se taj famozni projekat Expo završi u tom planiranom roku i onda opet gde je najlakše, gde je najbolje uzeti novac, to je ajde da uzemo od poljoprivrednika. Toliko, dragi prijatelji, evo vidimo ovde neki botovi komentarišu, kaže meni je Vučić dao sve, pa da, sve mi je dao Milina Božja, da nije njega ne znam kud bi bili, sada šta bi radili. Mislim, i oni se gube i ovi botovi njihovi se gube, jednom govore dao ti on, posle Twitchu dao ti ne znam ovaj, dao ti onaj, više ne znam ni oni kom je šta dao, ali gluposti jedne, znači njihovom ludilu kraja nema, ali toliko, dragi prijatelji, šaljite te snimke jedino na taj način, ali znate kako, ja kad objavim taj snimak, oni istog trenutka uzimaju taj snimak, screenshot, bija se diže, kreće, ko je taj, odakle je taj, ko me otkupljuje, gde ide, šta je, krenu pritisci, zove ministar onda, zove onaj nesrećni Đaković i dali su onaj call centar, mislim ono kao hotline neki, izvinete, zovete gore za mleko, mislim, ljudi nama treba sistem koji funkcioniše kakav, sad broj telefona da neko zove, sad i šta i kad zovne, oni kažu pa vidjet ćemo mi, rešit ćemo i ne reše ništa, znači, to je čista glupost, razumete, to što su oni objavili taj broj telefona, prvo na taj broj telefona se retko kad koji javi i kad se javi, mislim da je to šefica kabineta, ministra, ta Nada, žena je fina, kažu kulturna i doktor je nauka, što se toga tiče, žena je stručna, ali šta ona može da uradi, ona ne može apsolutno ništa da uradi, može samo na kulturan način da vas sasluša i da kaže, eto, pozvat ćemo mlekaru, vidjet ćemo u čemu je problem, bukvalno ništa, vi ćete nastaviti dalje da prosipate mleko, od tog poziva što ćete zvati gore nemate ništa, samo ćete se dodatno iznervirati još. Tako, držite se ljudi, borite se, šaljite na kraju krajeva te poruke, šaljite te snimke, objavljivat ćemo to, pa vidjet ćemo ako se... Ponavljam, najsrećniji bi bio kada bi ovo što su ljudi koji su, ponavljam, velike patriote uspele, to bi barem za ovaj deo Srbije ovde delimično pokazalo da nešto može da se uradi, da može taj uvoznički lobi, da mogu ti trgovinski lanci, da svima njima može na jedan razuman, normalan način da se stane na put. Sad, da li će se ti ljudi odupreti pritiscima koji će vjerojatno uslediti, pošto oni nama prate telefone, prate snimke, razne neke gluposti, oni svašta oni s nama rade, ali nebitno je. Vidjet ćemo kako će to sve izgledati. Imamo mi dosta nekih bogatih ljudi u Srbiji, ja ne ulazim u način na koji su oni stekli to bogatstvo, ali eto, njima su puna usta patriotizma, puna su usta sela, puna su im usta kako to oni vole te porodice na selu, da je to nešto najbolje što Srbija danas ima. Pa evo majstori, svi vi možete ovoga puta da se pokažite to na delu, dosta praznih priča, pokažite na delu, pomozite seljacima baš u ovim trenucima, postanite deo ove priče, patriotskih snaga koje rade na tome da zaustave propast srpskog seljaka. Vjerojatno sam odužio, ali ne mogu baš, jer me ovi stalno na televiziji nešto skrati, imaš neki rok, te 5 minuta, te 6 minuta, ovde barem mogu da pričam sa vama slobodno koliko hoću, ali mogu bi još dugo, ima tema zaista dosta, ali držite se ljudi, držite se, borit ćemo se pa dokle stignemo. Hvala vam.